Je to vreme kada sam pokušavala da zaboravim da ništa ne traje večno, pa ni večna ljubav koja je upravo otišla iz mog života. Sve oko mene počelo je polako da se raspada. Počevši od Jugoslavije, zemlje snova u kojoj sam rođena, pa do svega ostalog. Bratstvo i jedinstvo pretvorilo se u haos. Tako je i meni došlo vreme da krenem dalje. Otišla sam u daleku zemlju da probam sve od početka, sve kako treba. Novi život i to. Spas mi je bio Disneyland. Tada sam beskrajno žalila, a zbog toga i želela. Želela sve ili ništa, ovde i sada ili nikada. Hvala Bogu, nisam bila jedina koja se trudila imati crne rupe u pamćenju. Bila je tu i Alex. Alex iz Hrvatske, a ja iz Jugoslavije. Ponovo smo počele da gradimo porušene temelje bratstva i jedinstva. Fenomenalno pušta. Kak je sladak. Da, nima ljubavni tepi. Koga ima? Pa dlake na grudima. Jo, pa da, to se tako od vas veri. E, znaš kaj, meni je to baš frajerski, a ne ono kad je gleda kako pede, ne? Koje meni su dlake odbora? Ne, se! Kaj, ti izgledaš. Jo, stara, idemo se razbit večeras. Meni je dosta, ja krećem. Ma daj, sta, frka da se opet ne razbiješ ko majmun pa da bude. Neće noći ove noći, prijatelj moj. Jedan viski. Svakoga puta isto. Na početku puna planova, sve dok ne proradi čuvena tableta F. E, onda mi nije bio potreban niko više. U meni se probudilo nešto jako. Pa Bosna, Hrvatska, a čuje onda i Italija, pa onda USA, Kanada, pa i Japan. Ma sve ti tamo negdje, ne? Kakva romantika. Misliš da bi mogla još jednom onako ti se zaljubiti? Ne znam baš. Ne znam da li bi ikad mogla da se udam i to. Pa da sam s jednim tipom do kraja života. Joj, pa onda deca, pa sve to, pa brige, pa jebeš to. Znaš da sam htjela da se udam za njega? Ja sam nekada verovala u večnu ljubav. Pa ja sam isto. Znaš šta, ja mislim da je to sve relativno, ne? Mislim, ono... Recimo, to vječnost i to. Šta, vječnost je sve kraća i kraća kako vrijeme brže prolazi. Mislim, ono... Kaj, šta si ono rekla?
Važno se DJ Palinoje. Sad ću plesat pored njega, a ti ćeš gledat da me gleda, okej? Okay? Znaš kaj sam čula sad na WC-u? Da se po dužini prsiju na rukama i po nosu može skužiti kako gima. Ovak nekako. Što duži, to veći. Stara, da to pojedeš za dobro. Na zdravki. Vypadá, že potřebujete trošku čepu dva nosa.